U osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Brusu održana je proširena sednica aktiva direktora bruskih osnovnih i srednje škole, na kojoj je kao najvažnija tačka razmatrana bezbednosna situacija u obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine. Sastanku su prisustovali načelnik školske uprave Kruševac Zoran Asković, predsednici opštine Brus, policijske uprave, Centra za socijalni rad, osnovnog tužilaštva i Doma zdravlja Brus. Cilj je povećana bezbednost dece u školama, ističe Zoran Asković, što prema njegovim rečima podrazumeva uključenost svih relevantnih institucija. Posle svih onih dešavanja u Srbiji, školska uprava u saradnji sa direktorima, odnosno predsednicima aktiva direktora, organizuje sastanke na nivou opštine. Dakle, imali smo jedan sastanak izuzetno dobar u Trsteniku, gde smo sagledali bezbednosnu situaciju u toj opštini. Ovde takođe imamo takvu vrstu sastanka gde smo pozvali predstavnike policijske uprave, Centra za socijalni rad, opštinskog javnog tužilaštva, pozvali smo znači i sve direktore osnovnih i srednjih škola, predstavnike Doma zdravlja. Dakle, trudit ćemo se da danas sagledamo tu situaciju kakva je na teritoriji opštine Brus i vidjet ćemo kako dalje preventivno da delujemo na našu decu. Na proširenom sastanku aktiva direktora u Brusu razmatrana je i priprema i organizacija pilot projekta državne mature i završnog ispita. Mi smo dobili skening centar koji će biti u osnovnoj školi Dragomir Marković u Kruševcu. Početkom naredne nedelje imamo sastanke sa direktorima srednjih škola. Juče smo bili u Nišu, imali smo obuku za operatere koji će raditi u tim skening centrima. Sa direktorima vrlo brzo, dakle, sastanak i mislim da će sve biti spremno do 31. maja, kada imaju test iz srpskog jezika, prvog i drugog, dakle iz matematike i taj izabrani test. Na sastanku su, pored ostalog, analizirani rezultati okružnih i organizacija predstojećih republičkih predmetnih takmičenja.